Zato što je tačka obimna, zato što nas u narednom periodu čeka usvajanje budžeta i ne bih da mešam te dve tačke, a s druge strane potrebno je da usvojimo nešto vezano za regionalnu deponiju i voleo bih da i svi članovi gradskog veća i svi načelnici i funkcioneri gradske uprave, a pre svega javnost, čuju u kakvom je stanju deponija preuzeta, šta su bili problemi, šta jesu problemi vezani za regionalnu deponiju i šta nameravamo u narednom periodu da uradimo. Imamo kvorum i da jedan član gradskog veća se javio da neće biti prisutan na početku. Konstatujem da je zapisnik jednoglasno usvojen. Prelazimo na dnevni red. Prva tačka dnevnog reda jeste informacije o izveštaju o radu veća finansijskog. 19.9. i preuzimanja dužnosti, tu je tamo negde od upisu u Agenciju za privredne registre oko 1. oktobra. Osnovni moj zadatak i zaključak i, da kažem,